sad, i sad vraćam pitanje na mene. Matora. Kaži. Da li si zadovoljila Sanju u WC-u? Ne. Ne, zbunila sam se, stvarno, majke. Da, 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 jesam. Ne, nije. Šta je sad? Odmah čuti, jesam. Ne vadi se više, ajde, čuti. Ne je držao nogu. Jesi. Da. Da. Dobro. Dobro. Evo što ja pitam.